Mi smo naime dali amandman na član 47 sa, to jest ja sam, sa predlogom izmene ovog člana i sa konkretnim predlogom i rešenjem, jer nismo saglasni da se ukine uvećanje zarade za rad u smenama, već predlažemo da se uvećanje za rad u smenama izdvoji u posebnu tačku 2a zakona, kako bi se uvećanje za rad u smenama odvojilo od uvećanja za rad noću. Ovo iz razloga što se u praksi često izigravalo pravilna primjena ovih odredbi, tako da zaposlenom nije poslodavac pružao puno pravo na ukupno uvećanje zarade po dva osnova. I po osnovu uvećanja za rad u smenama 26%, plus uvećanje za rad noću 26% u slučaju ako noćnog rada zaposlene u koji radi u smenskom režimu rada. Predloženim izmenama omogućeno je poslodavcu da uopšte ne isplaćuje zaposlenom uvećanje zarade za rad u smenama. Jasno je da rad u smenama nije i ne može biti isto što i rad u jednoj smeni. Potreba zaposlenih koji rade noću i u različitim smenama drugačije je od onih koji rade samo u jednoj smeni ili onih koji nikako ne mogu oni ne mogu nikako po našem mišljenju imati istu zaradu, ali to očigledno vlada ne smatra i ne doživljava na pravilan način čim je ovu izmenu predložila kojim se faktički ukida rad u smenama. Ukidanje obračuna minulog rada za svaku punu godinu, rekli smo puno o tome, ostvaren u radnom odnosu zaposlene, ne samo kod poslednjeg poslodavca, je suštinski uvedeno da bi poslodavac uštedeo i na taj način značajno oštetio radnika, o čemu smo dosta govorili i tokom prethodnih amandmana. Hvala.